Je ovo. Suknju. A, jeste. A je vajtela. Ima tat. A mama, ne mogu da... Mama, ne mogu da kažem pas je budalo. To nije dobro. Pa pas nije budalo, ulajet. Pas je nije budala, ono jale. Ono je dobro. Tamo to je... Tamo... Pa neka ja. Ona je... Mama, kako voli najpas? Alex. Aleksa. A ovako da... Ono... Tetu to matku i kaži... Ljudi pisa! To nije to. Pa... Pas zalajao, pa uplašio Vasu i onda deda se... Naljutio pa mu rekao budala, inače to se tako ne priča. Ovaj detka, da, deda paniče i uđo patalu i kada pan, kada uđo, kada pićo, kada deće paća, ovaj uđo matku i uđo čapo, da bije paća i ona samo tutim i mojmo da se budu tutima na kuć. Ja mamo Miki. Imamo Miki. Mišić imaš? Da, imamo. Imamo da dojmo. Mama, da dojmo. A koga ćeš da dojiš? Bebu. Neću kod da debu, hoću da dojma.